Gde ste bre gurmančine? Uželeo sam vas se, a nadam se i vi mene. Nego vrućina pa malo ne snima mi se, ne mogu budem redovan. Sad malo ono, letnje restriktivno izbacivanje klipova. Uzeo sam da spremim jedno pile i to ne obično, nego Red Bro, ona čuvena sorta što je Dino Klino radi. Ću da ostavim broj za najjače piliće u državi. I kakvu šiju ima, znači. Retko da ima dobra šija da se pojede. Evo, vidi batače. Batače, slatko, crveno, hrskavo. Znači, do koske da ga pojedeš i posrčeš. Ali ovdje ima jedan mali problem. Setio sam se da imam goste, pa mora iza njih da ostavim nešto. E, evo kako izgleda Red Bro. Znači, preperevku možda odigra. Pogledaj ovo. Dosta šege, dosta zabave, ali pile možda igra do sutra, toliko je u treningu, znači organska ishrana, koža debela. Ti uzmem pile, malo ću da ga osušim. Ovdje imamo jedan limunčić. Ovdje sam pre pripremio ovog recepta, malo sam opipao neki recept onog Jamie Olivera. Ipak i on doktor zove ovakve ove stvari, 15 minuta pripreme. Znači ovdje sam gurno jedan limun, malo sam ga izbušio da pušta soka, ovdje ide malo ruzmar i sad to dobro unutra posolimo. A sam Jamie, znate, ja ne znam kako se zove taj čovjek, sramota malo, ali volao sam, ovdje ćemo malo da nabijemo prste, da podvučemo kožu, da odvojimo od pilećih filea ili ti belog mesa u narodu poznam. No i čikica, kuvajte srce. On je mnogo jaka glava, mnogo sam volao njega glavan kad sam bio mali. Nisam ni pomišljao ću da nekada baš toliko kuvam. Ali sreo sam ga skoro u nekom restoranu, onako malo ostareo čovjek. On ima sad dosta godina. Nego nije ni bitno sad to. Dobar čikica. E sad ćemo ovdje ovakvu majčinu dušicu da skrkam unutra ispod kože. Uzao sam par čenova belog luka, to ću isto negde unutra zavući, ne mora baš pod kožu, može malo unutra, malo vamo, gurnite gdje god može da stane. I sad šta radimo? Sad ćemo pod kožu da zavučemo puter, znači onda gdje smo malo pregurali prste, sad tu uguramo puter koji je onako na nekoj već sobnoj temperaturi, pa ćemo malo da ga ispretiskamo, da se on razvuče tu lepo ispod kože, da ne bude sve na jednom mjestu, ovako izgleda kao da je Colić radio kokoški ove... da ne kažem šta, a imate i kod njenog kuksa, on je baš bahat, on je, znači šta je uradio s onom kokoškom, možda bi ga negdje i uapsili. E sad ovako, znači uzmemo konopac, sad ćemo da izmerimo koliko nam treba, secnemo ga i idemo sad do mazo vezivanje, znači ovako, ispod trtice za dva bataka, znači tu vežemo jedan dobar čvor, da se zatvori, da više ništa ne može da ispadne iz kokoške, pileta, kako god. I sad idemo, provlačimo ovako, gledaj sad, znači, provlačimo preko bataka, ispod filea, preko krilaca. E sad, ne znam da li će da me razumete, ali vidiš ovako. Sad ćemo kod šije da vežemo čvor. Znači, dobar čvor vežemo. I sad je tako kočka, delimično spremna. Sad samo jedino što ostaje da podvučemo krilca. Znači tu taj konopac što prolazi pored krilca, viš ovako, bukvalno zavučeš krilce i ono više nema de, ja viš, ne znam, možda sam ovo trebao malo drugi kadar da snim, da biste vidjeli, ali u suštini to je to, ako vam ne ide kod mene, bacite pogled kod Jamie Olivera, šta da radimo. Evo, spremno pile, ovo je već bahato, evo vidiš, i sad ovdje, vidi, ispalo mi jedno čenče ovamo, morat ću da ga tutnem. Znači više kokoška ne može da igra. Evo, može ovdje da gurnem ovako malo ovdje. I sad šta nam preostaje? Da dobro usolimo. Ja sam izabrao ovu Maldon dimljenu so da dobro usolim tu kožu. Jer ova kokoška kakvu kožu ima, znači cipele može se šiješ od nje. Znači ono, nema veze sa ovom kupovnom piletinom. I nije ovo do duše ni jeftino, ja mislim da je oko 900 dinara sad kilo, ja sam imao u zamrzivaču dok bila još stara cena, ali, evo sad uzmiš ovako, ovaj pek papir, što stavljam pek papir, pa da manje perem pleh, u svakom slučaju mora se pere pleh, ali ovako kad staviš onda imaš manje da pereš. I ovdje imam neki krompir, to neću ni da ljuštim, ovako na bahato ga isečeš samo krupno, to sam ubrzo neću vas maram kako seckam krompir, poređaš ga tu i preko toga ćemo da bacimo i malo crni luk,
isto onako na ofrlje ga isečeš jer on nije nešto baš zanimljiv ni da se jede tako kad se ispeče, ali daće neku aromu, neki šmek. Maslinov ulje pofajtate od ozgo, pomalo ovako. I sad idemo, posoliš dobro, usoliš krompir da ti ne bude bljutav. I onda idemo da malo stavimo slatke dimljene paprike. I mi dobijemo jednu perfekciju posle od priloga, jer će pile da pušta sokove, krompir će da se onako na... ceo će da se natopi tim ukusima i bit će to babaroga. Ako nemate ovo da odvojite pile, stavite ga direkt na krompir, malo bibera i pravac rerna 180 stepeni s ventilatorom, 1 sat i 10 minuta. Posle sati 10 minuta to pile treba da izgleda ovako. Viš kako lepo pile. Leđa mu nisu hrskava, što je logično, ali leđa se i ne jedu, a ovo što smo trebali da dobijemo hrskavo je perfektno. Znači, skinete prvo konopac i onda ćemo nekako da ga istranžiramo. Ja to nisam neki baš stručnjak, ali ono, prvo skineš mali batačić, ovde ga ovako zasečeš i onda ovde ovako. Znači, batačić je spreman. E sad, za kara batačić, to ne nožem nisam uspio, ali setio sam se da ja imam jedno satarče, tako da možda sam i jedini čovjek na svetu što sa satarom rešava pile, ali ja nisam učio anatomiju, tako da i satarče kao završilo posao. Znači, uzmeš karabatak, skineš ovako sa satarčetom iz dva udarca plafon do 3, 4, 5. Nisam teo da zapnem, žao mi ove daske, iskreno da vam kažem. I sad ćemo da skinemo krilca, cap, cap. Vidite kako red brujimo ovakvu crvenu boju. Znači, ovo nije nepečeno, nego takvo pilebre, crveno pilebre. Pravo meso. Nije igračka. Ja piletinu očima ne mogu da gledam, iskreno. Meni je pile ono najgluplja životinja ikada. Ali, meso najgore ikada. Ali ovo je druga dimenzija. I ništa, sad će ovo belo meso da raseckamo, nekako da serviramo i morao sam da su brzan gosti bili gladni, ljubi vas i voli sve dot pot i gledamo se uskoro. Pozdrav!